Evo na samom džinglu piše da, pretpostavljam da znate, da pratite jutarnji program televizije Valjevo Plus. Najavio sam gost u studiju, evo sada ću da ga predstavim, dr. Vojislav Mađar, direktor Valjevske gimnazije. A šta je povod što sam vas pozvao, gospodine Andriću, to što ste dali jednu zaista zanimljivu ideju, a radi se, dakle, o mestu gde bi možda jednog dana mogla da bude Valjevska gimnazija, a taj prostor jeste prostor Kasane Kadinjača, ajde kažem, u ulici Majora Ilića. Odakle to, kako to i zašto uopšte gimnaziji treba neki novi prostor i neko novo mesto? Odakle to? Znači, 1870. godine je osnovana Valjevska gimnazija. 1906. se uselila u sadašnju zgradu, a 2020. godine navršava se 150 godina od postojanja i siguran sam uspešnog rada Valjevske gimnazije. Za tih 150 godina iz klupa naše škole izašli su mnogobrojni đaci, među kojima i puno značajnih ličnosti naše nauke, umetnosti, kulture, privrede, politike i svega onoga što čini život jednog naroda. I ja sam mislio da je ta jubilej dobra prilika da učenici Valjevske gimnazije dobiju mnogo bolje uslove za rad. Jer iako naša zgrada izgleda veoma lepo i s polja i iznutra, znači i enterijer i eksterijer pokazuju brigu ne samo kolektiva Valjevske gimnazije, kad kažem kolektiva, mislim i na učenike i nastavnike za tu zgradu, nego i društvene zajednice, jer smo uvek u prilici da nam i grad i Republika pomognu oko investicionog održavanja škole, naravno i mnogobrojni roditelji. Ta zgrada ima dosta nedostataka kad je u pitanju obrazovanje 21. veka. Znači, mi nemamo svoje dvorište, mi nemamo sportske terene otvorene, mi imamo vrlo skučenu fiskulturnu salu, mi nemamo prostornu biblioteku, mi u trenutku kad nam se odelenja zbog bilingvalne ili bilo kog drugog razloga dele na grupe građansko, veronauka i tako dalje, mi nemamo prostora za rad u manjim grupama. Znači, škola radi u dve smene, počinjemo u 15 do 8, završavamo u 8 i 5. Ne postoji vreme u kome se mogu racionalno organizovati dodatna dopunska nastava, slobodne aktivnosti. Ono po čemu je Valjevska gimnazija prepoznatljiva ne samo u našem gradu, nego prepoznatljiva u celoj Srbiji, čak i u međunarodnim okvirima. Znači, jednostavno, da ne govorimo instalacijama, da ne govorimo o klimatizaciji i svemu onome što što je jedan klasičan i normalan standard u ovo vreme u kojem živimo. Da ne govorim o jednosmenskom radu. Znači, standard svetski je jednosmenski rad škola. Znači, gde bi mi dobili značajno više prostora za te vannastavne aktivnosti sa učenicima i ja mislim da bi to bio jedan pravi pomak. Znači, ja sam tim povodom izašao sa idejom da bi Valjevsku gimnaziju u nekom periodu, a jubilej je dobra prilika za to, trebalo nagraditi boljim uslovima, mnogo boljim uslovima za rad. Znači, izmestiti u prostor sadašnje ili nekadašnje kasarne Kadinjača, gde okruženje je fantastično, jer tu odmah imamo botaničku baštu, imamo otvorene sportske terene. Znači, jednostavno napraviti novu školu koja bi imala sve ove uslove koje danas su normalne. Znači, koja bi imala normalnu fiskulturnu salu, dimenzija 40x20, koja bi imala jedan mali internat za otprilike stotinak učenika, jer bi na taj način mogli da računamo i da učenici najtalentovaniji iz Ljubovije, Krupnja, Kosjerića, Lajkovca, Lazarevca, Koceljeve, znači iz šireg okruženja, pristupe u naša specijalizovana i uopšte odelenja za talentovane učenike. Znači, sve laboratorije, kabinete, biblioteke,
onda znači učionice koje bi bile normalno i savremeno opremljene, gde bi se prešlo na jednosmenski kabinetski rad, gde bi imali i otvorene sportske terene. Znači jednostavno jedan prostor koji bi bio funkcional, parkinge za automobile, parkinge za bicikle i tako dalje i tako dalje. Znači gde bi napravili jednu savremenu zaokruženu školu koja bi opet rešila problem školovanja gimnazijalaca za narednih 100 godina. Jer 1906. Umni Valjevci su napravili školu koja evo već 110 godina odoleva tako da kažem izazovima obrazovanja. Ali ta škola je napravljena za 15 odelenja koji su radili, trebali da rade u jednoj smeni. Ona danas ima 30 odelenja i radi u dve smene. To su sasvim drugačiji uslovi. Mislim, reagovanja ljudi su... To sam te vas pitan, na kakav ste prijemili? Kakve su reakcije? Pa, reakcija ima i ovakvih i onakvih. Da li to, recimo, to profesor Vojislav Andrić hoće sebi to da, recimo, uradi kao neko finale u spomeniku, podizanju spomenika za život? Pa, ima i takve reakcije. Znači, evo da pitamo sada ljude po gradu, da li ko zna ko je bio direktor Valjevske gimnazije kad je sagrađena ova zgrada? Mislim, evo, ja garantujem da više od 10% ljudi neće znati i neće se setiti čuvenog profesora Bogdana Jankovića koji je izneo taj teret i čija bista stoji u holu naše škole. Znači, neće se setiti. Prema tome, za 100 godina niko se neće setiti ni profesora Vojislava Andrića, bez obzira što misle da neko diže spomenik. Meni spomenik nikakav ne treba. Moj spomenik su moji učenici. Dobro. Evo, znači, jednostavno, mislim da su to pogrešna gledanja. Za mene je mnogo važnije to drugo pitanje. Šta sa sadašnjom zgradom Valjevske gimnazije u slučaju da grad i Republika Srbija se osmele da uđu u taj projekat? U taj projekat. To jeste jedno od narednih pitanja. Jednostavno, mislim da tu ima više rešenja. Jedno rešenje je da jednoj osnovnoj školi omogućimo jednosmenski rad i da se praktično iz te škole ne iznese ništa. Evo, postoji na Magdalenića šancu postoji jedna škola koja još nije useljena, za koju kažu da je, i rekao bi da je to apsolutno tačno, koja je potpuno predimenzionirana. Radi se o novoj šestoj školi. Pa, predimenzionirana za dvosmenski rad, ali ako bi radila jednosmenski, apsolutno ne bi bila predimenzionirana. Šta bi falilo da se stariji razredi i osnovne škole Sestre Ilić premeste u sadašnju zgradu Valjevske gimnazije? Znači, osnovna škola Sestre Ilić bi odjednom prešla na jednosmenski rad. Ili, evo drugog predloga, da se sadašnja zgrada Valjevske gimnazije podeli da u prizemlju bude istorijski arhiv, a na spratu da bude gradska biblioteka i da onu svečanu salu koriste, tako da kažem... I jedni i drugi, možemo reći. I jedni i drugi. Dovoljno prostora za depoje arhivske i otvara se prostor u arhivu da se realizuje projekat koji se zove Valjevska bolnica i da se napravi jedan kompleks koji je kulturno-istorijski, koji je sigurno nešto po čemu je Valjevo prepoznatljivo, ne samo u našim okvirima, nego i u svetu. Znači, mnogo tu ideja ima za lepo i korisno useljavanje u Valjevsku gimnaziju. To što neko na neki način pokušava da ove ili one ideje koje su promotivnog karaktera omalovaži, da kažem. Pa, proturi, tako da kažem, u javnost, to je njihov problem. Ja mislim da grad Valjevo ima dovoljno pameti da taj prostor na najbolji mogući način iskoristi. Emocije su jedno. Znači, ta zgrada sljedeće godine će biti 50 godina kako sam ja u nju ušao kao učenik. Znači, 50 godina se družim sa njom. Ne priznajem nikome
Ja znam da je svi volimo u ovom gradu, pogotovo đaci Valjevske gimnazije. Ja ne priznajem niko da je voli više od mene, ne kažem ni manje. Ali ovaj, ja imam pozitivne emocije i bit će mi jako žao kad, ako se bude ovaj, ostvarila ova ideja i ako se budemo selili. Znači, ovaj, jednostavno, ceo život sam znači, proveo u njoj, jako sam vezan za nju, i ja, i moji profesori, i svi naši đaci, ali jednostavno nemamo pravo da uskratimo budućim generacijama bolje uslove za školovanje, jer mi imamo dobre, tako da kažem, uslove za današnje ovaj, prilike. Šta će biti za 20-30 godina? Ona će biti totalno, kako se zove, neupotrebljiva za, kao i većina ovaj, valjevskih osnovnih i srednjih škola. O tome niko ovaj, ne razmišlja. U ovom trenutku mislimo da u Evropu možemo, kako se zove, sa dvosmjenskom školom. To je ovaj davno ispričana priča. Davno ispričana priča i jednostavno ovaj gubit ćemo korak sa obrazovanjem ovaj u Evropi i svetu iz prostog razloga što naši učenici neće imati jednake uslove za rad sa ovo ne govorim sa aspekta samo Valjevske gimnazije. Ovo govorim sa aspekta svih osnovnih i srednjih škola u Valjevu jer mi za 20-30 godina moramo sve škole ovaj staviti u funkciju jednosmjenskog rada. Uostalom to je i neka normalna potreba i porodica, jer roditelji i deca moraju da provode jedan deo radnog dana zajedno. Ovako je to totalno onemoguće. Koliko znam, Ministarstvo odbrane na svoj sajt stavilo, da tako kažem, oglas za prodaju upravo Kasene Kadinjača i Đenovca, mislim, na onaj deo koji se zove Vojni poligon na Petom puku. Pre nekih desetak dana gradonačelnik Valjeva, dr. Slobodan Gvozdenović, je gostovao u jednoj našoj emisiji i upravo sam mu postavio pitanje i pomenuo sam i Valjevsku gimnaziju. On je rekao, ima mnogo različitih ideja, vidjet ćemo šta ćemo. Znam da grad ima pravo preče kupovine, da se u tom pravcu razgovara nešto ili pregovara sa Krušikom kako bi se napravila varijanta da u vlasništvo grada dođe i Kadinjača, ali i Đenovac. Kakvih još tu ima ideja i jeste li uopšte razgovarali sa ljudima koji se za nešto pitaju o ovoj varoši i kakve su njihove observacije u tom pravcu? Prilikom posete ministra prosvete, gospodina Mladena Šarčevića Valjevu, razgovarano je između ostalog i o tome. U razgovoru koji je bio vrlo korektan i vrlo konkretan, učestvovao je i gradonačelnik i ovaj, ta ideja je u tom trenutku ovaj, podržana kao moguća iz prostog razloga što postoje neki kompenzacioni sistemi kojima bi ovaj, grad Valjevo mogao doći do te lokacije prebijanjem, ovaj, odnosno zatvaranjem nekih ranijih dugova koje ovaj, opet ministarstvo ima prema gradu preko ovaj, nekih drugih kanala. Ono što mi se čini da je racionalno, to je da mi u ovoj godini ovaj, ostvarimo konsenzus sa vladom Republike Srbije. Znači, projekat nove zgrade Valjevske gimnazije mora biti nacionalni projekat, jer Valjevska gimnazija je sigurno ustanova od nacionalnog značaja i ovaj, jedan od naših ciljeva obeležavanja 150 godina Valjevske gimnazije je upravo da ovaj, to izvanično ovaj, dobijemo. Znači da postanemo ustanova od nacionalnog značaja. Ja mislim da je pravo vreme sada da o tome razgovaramo, da ovaj, obavestimo preko ministarstva i vladu Republike Srbije i da vlada Republike Srbije stane iza tog projekata. Taj projekat košta 15-16 miliona evra, to izgledaju za nas velike pare. Za vladu Republike Srbije na 4 godine taj novac predstavlja ovaj, promile ovaj, nacionalnog budžeta i apsolutno nije nikakav problem, jer ja garantujem da i ove godine propalo 16 miliona evra, kako se zove, ovaj para koje stižu iz Evropske unije, a ovim predpristupnim fondovima, a mi nismo uspjeli da ih iskoristimo jer nismo imali projekata. Ja mislim da je realno da se u 2017. završi, znači,
projektovanje zgrade i imovinsko-pravni odnosi. Da se u 2018. i 2019. sagradi ta nova zgrada, jer ako su Valjevci bez kranova, bez savremenih tehnoloških rešenja, bez rada u toku zime, što je sad sasvim normalno, mogli za dve godine da naprave sadašnju zgradu Valjevske gimnazije, pa valjda može i nova biti gotova za dve godine, da 2020. godine da se 2020. godina iskoristi za opremanje i da se povodom 150 godina Valjevska gimnazija preseli tamo. Ja znam da će posle ove emisije biti još više napada. Ja govorim o svom predlogu. Znači, jednostavno mislim da može da se mnogo problema valjevskog obrazovanja i valjevske kulture reši na taj način i da svi dobijemo mnogo bolje uslove za rad. Naravno, treba nam konsenzus oko toga i treba nam hladna glava da razmislimo šta dobijamo, šta gubimo. Ako se budemo nosili emocijama, znači onda ćemo mi ostati u ovoj sadašnjoj zgradi za 30 godina konstatovati da je tu apsolutno nemoguće raditi i da ako se na vreme opredelimo kao što su se umni Valjevci znači još 1904. godine opredelili da grade sadašnju zgradu, ja mislim da možemo napraviti veliku stvar. A što se tiče sadašnje zgrade, ona će i dalje ostati najlepša zgrada u ovom gradu. I na pozu svim Valjevcima, tako, u svakom slučaju. Dobro, to je zaista zanimljiva ideja, ali pretpostavljam, nego sam siguran da ima i nekih drugih varijanti, da može neko i sada video to jedno dobro pače, jedan dobar zalogaj da se zarade neke i velike pare. Šta se recimo dešava sa Domom kulture? To je zaista prelepa zgrada. Ona je rađena u to vreme kada je rađena mnogo kasnije, mnogo, mnogo kasnije nego Valjevska gimnazija. Šta se dešava sa Domom JNA? Za kojeg prosto niti se zna ni šta će i kako će sa tim da se uradi, ali može biti da je to jedna dobra ideja. Pominjalo se, dosta se priča o tome da treba napraviti jedan zanimljiv sportski centar baš na prostoru kasarne Kadinjača i bojim se da bi se došlo do te vaše ideje koja jeste zanimljiva i svakako jeste ostvariva sudeći prema onom pravcu u kom vi razmišljate. Treba doći do toga, treba i odbornici na kraju krajeva da podignu dva prsta i da kažu da to ćemo raditi. Pa, ja sam i u onom tekstu koji sam objavio napisao da je ovo samo moj lični stav i da ja snosim sve posljedice za taj lični stav. Da ne grede generale u potoku, nego da sam ja taj koji je to izložio. Ima onih koji su razumeli ideju, ima onih koji su razumeli ideju i žao im je da se iselimo iz ove škole. Ostalom, ako neko misli da ne treba da napustimo ovu zgradu, nama će biti dovoljno da se napravi na onom prostoru u Kadinjači ili na nekom drugom prostoru, ali trebao bi da bude blizak ovoj zgradi, da se napravi sve ono što nemamo u ovoj zgradi i da se omogući jednosmenski rad. Nemamo mi ništa protiv, kako se zove, da se napravi nova zgrada za još 15 odelenja sa svim ovim sadržajima o kojima sam govorio i da prva i treća godina, na primjer, rade u ovoj zgradi, a druga i četvrta u onoj zgradi, pa da se u toku nedelje menjaju, da jedni tri dana budu jedno i dva dana u drugoj zgradi. Znači, kolektiv Valjevske gimnazije i ja lično bi najviše voleli tu varijantu, ali verujem da od te varijante niko u gradu sem Valjevske gimnazije neće dobiti ništa. Ovako bi uz možda još neka dodatna sredstva dobili, ako bi tu zgradu opredelili za obrazovanje, sigurno nove obrazovne mogućnosti, a ako bi opredelili za kulturu, znači rešili bi tri problema. Znači, problem arhiva, problem biblioteke i šta bi dobili? Dobili bi jedan kulturni centar gde bi na
pa šta, ne znam, na 4-5 ari prostora, znači, bile 4 ustanove kulture, 5 ustanova kulture. Znači, Moderna galerija, arhiv, biblioteka, muzej, centar za kulturu. Je znači, jedan svojevrsni kulturni sadržaj na vrlo malom prostoru. Naravno, kolektiv Valjevske gimnazije i njen direktor ne odlučuju o ovim idejama. Mislim da poručujem, tako da kažem, svima onima koji su kao ja emocionalno vezani za školu, da su emocije lepa stvar, da mi možemo u tu zgradu i dalje ulaziti i da ćemo uživati opet u nekim lepim kulturnim sadržajima, a da nas generacije koje dolaze obavezuju da im omogućimo evropski standard za obrazovanje, kao što su pre 110 godina najbogatiji, najimućniji, najdalekovidiji građani iz kluba 12-orice u našem gradu omogućili Valjevskoj omladini da dobije u to vreme super savremenu, kvalitetnu, svetlu, lepu, čistu zgradu kakva ona i jeste danas, jer za razliku od iste zgrade u Beogradu koja i ne liči na nešto. Naša zgrada je zaista nešto čime se grad u svakom trenutku može ponositi. Najprej hoću da vam se izvinim, nećete mi nadam se niste zamerili kada sam vas predstavio kao doktora Vojislava Mađara, prosto nekako ovaj nadimak i vaše prezime vas prati ceo život. Dakle, evo, ovo pitanje zaslužuje, siguran sam, jedan panel, jednu širu raspravu i može biti da bi i to trebalo inicirati. Vama hvala na učešću u jutarnjem programu i pratit ćemo naravno situaciju. Najpre da Kadinjača dođe, da kažem, u ruke Valja, pa da vidimo šta će dalje biti. Hvala i vama na vremenu koje ste mi omogućili da objasnim širem auditorijumu šta je pisac hteo da kaže. Šta je pisac hteo da kaže, jer mislim ono oko spomenika, to mi je zaista bilo uvredljivo. Jer ja sam od sljedeće godine na moju žalost, a verujem i na sreću moje porodice, penzioner i neću doživjeti slavu čuvenog Bogdana Jankovića da budem direktor koji će Valjevsku gimnaziju uvesti u novu zgradu, ali se nadam da ću doživjeti da vidite novu gimnaziju, da kročim kao penzionisani profesor, učenik i profesor i direktor Valjevske gimnazije u novu zgradu. U to sam siguran. Hvala vam još jednom, učešću na programu.